Prošlo je tačno 10 dana od kada sam pozvao one koji protestuju na ulicama i koji su iznosili određene zahteve da dođu, da razgovaramo. Nisu se javili, nisu zainteresovani da razgovaraju. Žao mi je zbog toga i mislim da je to velika greška. U demokratskim društvima stvari se rešavaju razgovorom. Ne rešavaju se stvari tako što ćete mene, Anu, Sinišu, bilo koga, svakoga dana nazivati nenormalnim, ludacima, ubicama, kriminalcima. Pri svemu tome, znajući koliko obmanjujete javnost, stvari se rešavaju razgovorima, kompromisima i dogovorima. Pošto mi imamo sve vreme ovoga sveta da čekamo na te razgovore, nastavit ćemo to da činimo. Jer razgovori su najvažniji. Kompromis je dobra reč uvek. Verujem da će se ipak neko ohrabriti da počne da razgovara. To će biti veliko dostignuće za naše društvo. Sa druge strane, mi nemamo vremena da gubimo kada je u pitanju naša Srbija. I zato ćemo u narednim danima izaći sa novim planovima, novim programima, velikim idejama, ali i izvanrednim vestima za naše građane. U sredu ćemo sve ovo o čemu govorim obelodaniti i pokazati, jer na tome vredno radimo kao tim. Ljudi će biti, uveren sam, veoma zadovoljni. Ja pozivam sve druge da radimo, kao nikada do sada, još snažnije, jer ćemo imati teško vreme i oko Kosova i Metohije i oko mnogih drugih geopolitičkih pitanja. Pozivam Srbiju da se ujedini i u sredu, pre dolaska indijske predsjednice ili neposredno po njenom dolasku u Beograd, građani Srbije imaće mnogo važnih vesti, kako političkih, tako i ekonomskih i svih drugih. Živela Srbija!